Kaj je to? Jasni. A, da. Šta je to bilo? Opet. Nažalost, nemoguće je da moja najbolja prijateljica i ja idemo u isti razred. Jel možeš nešto pogledat na motel, nešto mi šteka, ja ne znam što je. Samo malo, tu su mu opcijama više, tu je samo malo problem, tu su vjerojatno slučaj. Pogledaj. Ja sam Dark. Rođen sam u Travniku, a živim u Jajcu u Bosni i Hercegovini. Od malena sam želio da postanem glumac. Često imitiram likove iz poznatih igranih filmova. Međutim, ponekad želim da postanem nešto drugo, da budem automehančar ili neki rally vozač. Roditelji me savjetuju da se opredijelim za neki ozbiljan posao, jer po njihovom mišljenju gluma to nije. Ipak ja ostajem pri svom izboru. Gluma mi omogućava da budem sve što poželim, da uradim što je u stvarnom životu nemoguće i nezamislivo.